Od danas pa sve do 17. maja u Srbiji se očekuju obilne kiše. U Republičkom hidrometeorološkom zavodu kažu da prve veće padavine možemo očekivati u popodnevnim satima i tokom noći. Znači, veći deo dana će biti suvo vreme, ali u tim popodnevnim satima polako će početi da pada kiša, verovatno nekog slabijeg intenziteta, pa kako dan odmiče i približavamo se noću, ove te padavine bi se polako intenzivirale. Od sutra ide svežije vreme, oblačno. Sutra nam je najlošiji dan ako govorimo o padavinama. Praktično možemo ih očekivati tokom celog dana. Što se tiče obilnih padavina, one su uglavnom koncentrisane na zapadnu polovinu zemlje. Tako da što se tiče Beograda, šire okoline, pa i u principu i većeg dela Srbije, tu nekih značajnih problema neće biti. Prema prognozama Republičkog hidrometeorološkog zavoda na području grada Beograda očekuje se oko 30 litara kiše po metru kvadratnom, što je daleko povoljnija situacija od one sa kojom su se Srbija, a posebno opština Obrenovac, susreli u maju 2014. godine. Nema nikakvih naznaka da bi se ponovila 2014. godina, ni približno, naravno nije situacija takva, pošto smo dosta slušali u medijima proteklih dana da će se ponoviti 2014. i upoređivale su se te dve situacije, međutim, evo ponavljam da ova padavinska etapa svakako neće ličiti na onu iz 2014. tako da bojazni što se toga tiče nema. Biće značajnijih količina, ali svakako ne u onolikoj meri kao što je bilo i kao što se po nekim medijima provlače te neke količine. Zbog najavljenih obilnijih padavina organizovana su 24-časovne dežurstva, a redovno se prate i vodostaj na rekama. Od večeras pa sve do srede ujutru pašće gro od onih najavljenih padavina na slivu Kolubare sa pritokama, što će uticati na umerene poraste vodostaja sa približavanjem i bez prevazilaženja upozoravajućih nivoa. Prema hidrološkoj prognozi doći će i do porasta vodostaja Save, a vrh talasa na ovoj reci očekuje se od 15. maja. Očekuje se od 15. do 19. veći porast vodostaja, pri čemu će se kod Šapca kretati između redovne i vanredne, a kod Beograda će biti na nivou redovne odbrane do kraja nedelje. Prognostičari najavljuju da će od sutra doći do pada temperature i da tokom dana možemo očekivati maksimalnu temperaturu od oko 11 stepeni. Postepeni porast temperature možemo očekivati od četvrtka, dok će za vikend doći do stabilizacije vremena, a tokom subote i nedelje temperature će se kretati iznad 20 stepeni.